Iskreno je, ja želim što ne igraš u Radničkom, međutim zbog fakulteta si ipak u Jedinstvu, a to je dobro. Ti, Nikolić i Đunić, pozadi ste bili neprelazni bedem, sve čestitke. Fudbal ti u drugom planu, da tako kažem, više kao razonoda, ali ja se nadam da će se vratiti fudbal u pravom smislu, makar evo kroz Ničku zonu. Pa tako je, bila je ovo teška utakmica za nas. Imali smo dosta šansi neiskorišćenih, ali smo priveli kraju sve kako treba, tako da čeka nas Niška zona i to je to. Ja bih rekao da je u vašem timu bilo više mladih igrača, razigranih igrača, pa nas koreći nešto starije ekipa po godinama, i rekao bih da je upravo ta snaga, brzina, vaša energija odlučila. Pa jeste sigurno, u zadnjoj liniji ja, Martin i Oca. Tu imamo iskusni igrače neke kao što je Rade Manić. Takođe u napadu. Ilić je odigrao dobro. Da, Aleksandar Ilić, igrač utakmice, može se reći. Da, Đorđević je dao gol, dobro, da. Interesantan centar for. Da, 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 dobar meč i protivnik je bio dobar, tako da... Igralo se korektno, mnogo se pričalo o tome šta će, kako će, ali sve bilo fair i suđenje i atmosfera. Suđenje je bilo 50-50, svaka čast za suđenje i nemam drugo što da kažem. Čeka nas Niška zona, spremamo se, tako da... Dobro, čekamo vas da završite fakultet, vas trojica, pa se vratite u fudbal. Pa vidjet ćemo, još malo je ostalo. Tako da, srećno. Hvala.